Uroš zapeni od besa jer su ga prekidali i nisu mu dozvolili da završi svoje izlaganje. Zadrugari shvatili koji zahtev mu je uputio košarkaš. Marko Njušević, Janjuš i Ana Lijahmeć ubeležili su reality svojim turbulentnim odnosom. Njih dvoje se čas svađaju, čas među njima cveta ljubav. Tokom ićine igre istine Uroš Rajačić je tokom svog izlaganja nazvao Anali folirantom, onda je otkrio šta je Janjuš radio Ahmićevu iza leđa. Uroš i Janjuš su dobri prijatelji u realitiju, pa niko nije očekivao da će on za crnim stolom otkriti šta je on zahtevao od njega u poverenju. Ja sam joj zapamtio neke stvari koje je ono radila dok se Janjušu desila tragedija. Ja sam Janjušu iznos stav da nemam lepo mišljenje o njoj. Po mom mišljenju ti si foliran, prebacuš na loptu da je on neki manijak i rekla si da je on uništio Ramazan, rekao je Uroš. Sram te bilo, ti hoćeš da uništiš našu ljubav, lažovu jedan, pobesnala je Aneli. Ja nemam potrebe da pričam neke stvari za crnim stolom. Ako sam nekome drugar, reći ću mu lice šta imam. Mene je on zamolio da ne skačem, da ne bi pravili ovde od nje žrtvu, kao što je i sve ostale zamolio. Zato što je njena takmičarska igra ovde da napravi od sebe žrtvu. On je zamolio sve ljude da ne skaču zbog njega, rekao je Uroš. Zašto je baš on zahtevao to od tebe, umešao se Nikola Lakić. Zašto vas je zamolio da ja ne bih bila žrtva? Rekao je on meni ovde, neću te ja napraviti žrtvom, umešala se Anali. On se takmiča sa njom, umešala se Marija Malivuk.